Учитување на наставниците, на стручните соработни, на учениците. Повредете, колега. Да идем ја, да не читам, значи повеља о обративљењу две школе. Представници двеју школа сагласни су да спроведу обративљење ради успостављања чврстих веза између наших школа уз узајамно поштовање наставника, стручних радника и ученика. Обративљење ће допринети ближој сарадњи наставника и ученика ових школа. Сарадња ће се одвијати кроз узајамне посети делегација наставника, стручних саредника и ученика, кроз учешће на заједничким трибинама и семинарима уз размену позитивних искустава, као и организовање заједничких književних и ликовних конкурса, плесних и музичких надметања, математичких квизова, а све у цилју побољшања васпитно-образовног процеса и услова на послу. Збратимувањето ќе значи поблиска и обострано корисна соработка меѓу наставниците и учениците од двете училишта. Соработката ќе се одвива со возвратни посети на делегации, наставници и стручни соработници и ученици со учество на трибини, семинари, како и размена на позитивни искуства, на ученички размени, конкурси и екскурзии од заеднички интерес и во функција на подобрување на воспитно-образовниот процес и условите за работа. Представници двеју школа реализоваће најмање две узбратне посете, једну у Лесковцу и једну у Охриду, посебно за време обележавања дана школе. Представниците на двете училишта се согласни да реализираат најмалку две возвратни посети во Лесковац и во Охрид, во Лесковец, посебно за време на патронатите на двете училишта. Да ја посетам, патронатот на нашето училиште е во мај месец, најубавото време за доаѓање во. Чули сте веќе тоа, господина брат, за веќе кој. Сарадња пратимљени школа, биће јавног карактера у интересу две школе, две општине, Лесковац и Охрид, два пријатељска народа, македонског и српског, а најважни активности наше сарадње биће објављене у локалним и националним медијима. Соработката на збратимените училишта ќе биде од јавен карактер и интерес на нашите училишта, на двете општини, Лесковац и Охрид, и за двата пријателски народа, српскиот и македонскиот. А најважните активности ќе бидат објавувани во локалните и во националните медиуми. Пративљење е потписано 12. децембра 2013. Године у Лесковцу, Република Србија. Још није потписано и срче. Стратегувањето ќе биде потписано на ден 13. година. У Лесковац, Република Србија, току овде и току сега. Potpisati, čuli ste od gospodina Divčeta da direktorka škole Vančo Nikolevski nije mogla iz opravdanih razloga da prisustvuje današnjem potpisivanju, a dogovor je da to urade predstavnici dva sindikata i dva direktora. Mi ćemo dobiti potpis direktora i škole naknadno, tako da će ova poveda imati stvar 4 potpisa. Ono što je najvažnije, naš dogovor je da sledeće bilo kakve aktivnosti budu zajedno sa učenicima i nikako bez njih, u mnogim aktivnostima koje ćemo takođe dogovarati.